A da kulturni sadržaj nedostaje u manjim sredinama nije nepoznanica, ali zato postoje pojedinci koji pokušavaju da to promene. U Banatskom Despotovcu kod Zrenjanina pokrenuta je inicijativa za osnivanje konceptualnog kulturno-umetničkog društva pod zanimljivim nazivom Robin Kud. Ko može da bude član ovog kuda? Uživo putem Skype-a pitamo Milanu Nikić, koja nam se javlja upravo iz Banatskog Despotovca. Dakle, Milana, najpre dobro jutro da vam poželimo. Hvala što govorite za jutarnji program. Dakle, uputili ste otvoren poziv umetnicima da se priključe kudu. Dakle, ko je sve dobrodošao? Dobro jutro, hvala vam što ste me pozvali da se uključimo u jutarnji program i želela bih ovom prilikom da pozdravim i moj rodni grad koji mi dalje malo nedostaje. Svi umetnici koji su željni nekog kolektivnog rada, avanture i koji žele da se nešto desi trenutno, na sceni, umetnički su pozvani da dođu i da borave na našoj umetničkoj rezidenciji od 15. do 23. augusta u Banatskom Despotovcu. Znači, nevezano od toga da li su oni dramski, audiovizualni, muzički ili likovni umetnici, svi ljudi sa idejom i vizijom su pozvani da se priključe i svi oni koji osjećaju da je bitno da kulturni umetnički sadržaj postoji u manjim sredinama su takođe vrlo poželjni u ovom našem kudu. Milana, kako zainteresovani mogu da se priključe? Šta im je sve potrebno od podataka? Da, znači, svi umetnici koji žele da se priključe našoj letnjoj rezidenciji, koja se sad održava u Banatskom Despotovcu prvi i poslednji put, mogu da pošalju svoje radove na mail robinkudhud@gmail.com i trebalo bi da pošalju i neku vrstu nemotivacionog pisma, ali to može biti glasovna poruka, video ili kratak tekst u kojem objašnjavaju zašto ih je naša ideja privukla i zbog čega bi voleli da dođu i da borave ovde sa nama 9 dana i uživaju u svim čarima kolektivnog stvaranja. Kako ste zamislili da kud funkcioniše? Evo, malo čas ste rekli da se prvi i poslednji put da će se održati u Banatskom Despotovcu. Dakle, nećete biti samo na jednom mestu. Da, ovako. Znači, zašto smo mi konceptualno kulturno-umetničko društvo? Zato što želimo u suštini da obilazimo mnogo sela po Srbiji, ne samo u Vojvodini, nego i po celoj Srbiji, ali želimo da krenemo za početak od Vojvodine i da boravimo neko vreme u selima i da nakon toga organizujemo umetničku rezidenciju i da dovođenjem umetnika iz Novog Sada, Beograda, Niša i Kragujevca u suštini pružimo selu neku vrstu kulturno-umetničkog sadržaja koje ono praktično nema. Tako da smo zamislili da ovo društvo svaki put i svaka rezidencija bude jedinstvena na taj način što se uvek održava jednom i nikada više u tom selu i zbog toga umetniku daje svaki put novu inspiraciju za stvaranje nove lokalitete i mogućnost da obiđe neke delove svoje države koje do tada nije mogao da obiđe. Da, sjajna zamisao svakako. A kada počinje prva rezidencija i do kada oni koji žele mogu da se prijave? Da, rezidencija počinje 15. avgusta, znači sledeće subote, a otvoren poziv za prijave traje do sutra u 8:20 uveče. Ja bih zaista volela da svi oni kojima ova ideja zvuči interesantno i koji se na bilo koji način osjećaju da mogu da doprinesu, da nas kontaktiraju i da budu otvoreni za bilo kakva pitanja, jer smo mi zaista tu da iskomuniciramo i važno nam je da se ovo desi, tako da stvarno apelujem na sve kolege iz umetničkih sfera da ukoliko bi želeli da se sklone iz neke gradske buke i da promene nekako svoj ustaljeni način rada da nam se obrate na mail, ne samo zbog prijave nego i zbog bilo kakvih pitanja i dogovora, tu smo da razgovaramo o čemu god oni žele. Milana, koliko je zapravo ovakav kud potreban Banatskom Despotovcu, ali ne samo Banatskom Despotovcu, već i svim mestima širom Vojvodine, širom Srbije? Da, pa ja bih pre svega da kažem da eto, ja sam sa drugaricom, mojom imenjakinjom Milanom Simić, došla da živim u Banatski Despotovac 1. maja zbog situacije sa koronom. Odlučili smo da se sklonimo iz grada i prva stvar koju smo primetile ovde je da ovde zaista ne postoji nikakva vrsta kulturno-umetničkog sadržaja. I onda kako smo putovale po Banatu, videli smo da je tako slučaj sa skoro svim mestima, osim, na primjer, sa Kovačicom, recimo, koja ima jako, jako tu scenu naivne umetnosti i ljudi iz Kovačice se zaista trude da tamo održavaju neki kulturno-umetnički sadržaj. Zato mislim da je bitno da malo dođe do te neke decentralizacije scene i da se i umetnici izmeste iz svoje komfort zone i da odu možda na selo i da se približe nekoj drugoj vrsti publike. Jer mislim da bi ovakvim načinom funkcionisanja scene zaista mogli da se umreže i umetnici sa umetnicima i umetnici sa ljudima i galerije sa galerijama. Što mislim da je zaista važno da se desi zbog neke svežine
u ponudi na trenutnom nekom umetničkom tržištu kod nas. Milana, vi ste Novosađanka i evo igrom slučaja sada ste u Banatu, pa da čujemo i neke impresije. Evo, vidimo i šta radite i kako pokušavate da nekako tu zajednicu oplemenite. Kakvi su lični utisci? Da, pa ja moram da kažem da sam ja ovde došla na mesec dana i da uopšte nisam očekivala da će ovo banatsko putovanje toliko da traje, ali eto, meni se to toliko dopalo da smo mi produžile naš boravak do kraja leta i za kraj zapravo odlučile da taj naš boravak ovde krunišemo tom umetničkom rezidencijom. Banat je stvarno sjajna regija koja sa sobom zaista nosi tu neku dozu melanholije zbog velike napuštenosti koja je nekako očigledna i zbog toga što stvarno mladih ljudi gotovo i nema po tim selima. Tako da situacija sa serijom Vratići se rode je bila dosta istinita. I ovaj nekako neverovatna je ovaj energija nekako zemlje u ovom ovde reonu i ponuda nekih stvari koje Banat može da ponudi od Zrenjanina preko statue Rocky Balboa u Žitištu koja me zaista fascinirala do Orlovata i crkve koju je oslikao Uroš Predić preko Kikinde, Vršca i svih nekih drugih manjih mesta koje obiluju nekim autentičnim kućama, ljudima, pričama i sadržajima. Nekako toliko mi je drago što sam došla da živim u ovaj deo Vojvodine u kojem pre nisam uopšte toliko boravila i ovaj, doživim Vojvodinu iz jednog potpuno drugog ugla i zaista shvatim da imamo toliko toga da ponudimo i toliko toga da uradimo samo ukoliko pokažemo zrno inicijative. Milana, svaka čast na ideji, na projektu i želimo vam da taj projekat zaživi. Da. Hvala vam puno. I hvala što ste govorili za jutarnji program. Hvala puno. Hvala vama što ste me zvali i vidimo se prvom prilikom u Novom Sadu. Prijetno. Prijetno.